Ja fu mi draga ispeci, baš kao da je draga dušo za mene. Aj, ja ću doći oko pola noći da kafu popijem. Aj, ja ću doći oko pola noći da kafu popijem. Prolazi jesen, na pragu je zima, a u mome srcu još topline ima. Ako me još voliš, dođi mi na grudi, srcem da te grejem od ledene studi. Ako me još voliš, dođi mi na grudi, srcem da te grejem od ledene studi. Bravo, Ranko Šemić i Zoran Marković, dobro mi došli. Hvala. Dobro jutro i bolje vas našao, bolje te našao, da ti ne persiram, u stvari tu smo mi neka generacija, mislim da je tu možda malo... Ranko, šta je s tom kafom? Pa nećete da legnete, nego samo da je pijete. Pa dobro, to je tako, prvo se popije. Pa onda se legne, a pa se legne. Dobro, ja rekao, mislio sam da, hoće Cune da se naljuti što ste okrenuli neće, tekst. Neće, neće, ja sam jedan njegov miljenik, tako da neće, ja sam jedan od retkih koji je bio gost na njegovim koncertima, Cune i prijatelji, dok se on organizovao. Bravo. Eto tako. Skoro sam se čuo sa Cunetom, dobro da, je. Tako da neće da se naljuti, to sigurno znam. Da, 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 pozdravljamo ga ovom prilikom. I ja isto, veliki pozdrav za... Ili vas dvojica radite zajedno ili ste se samo ovoga jutra našli? Ja i Zoran radimo već 10 godina zajedno. 10 godina radimo svakog petka u Sremu, normalno. Ja Zemun smatram Sremom. Granica. Da, granica. Radimo u jednom divnom restoranu Stara Kapetanija. Svakog petka smo bili tu. A inače radimo i sva ostala druga veselja, proslave i sve to što ide uz nas, naš muzičarski život. Zoran, je li ima posla? Ja se oseti kriza, nije kao nekada. Kriza se oseti, mada dobro, već imamo naše fanove, tako da dolaze, slušaju nas i prate nas svuda po... Veseli se narod bez obzira na sve. Da, pa dobro, ima što kaže, osjeti se malo kriza, ali opet uz pesmu i muziku. Sve je lakše. Sve je lakše. Ranko, evo i pred nama je vaš novi CD, izdali ste za Gold, doduše i nemate baš neki izbor izdavačkih kuća, odlučili ste da vam kažem, da jeste, Gold. Novi CD je izišao pre 4 mjeseca, sad je u fazi reklamiranja. Gold je izdavač i zadovoljan sam do sada kako su me predstavljali. 14 pesama, možda je mnogo pesama tu na jednom CD-u, ali ja sam hteo da nešto uradim kvalitetnije malo sa raznim autorima i da to bude zastupljen svaki žan, znači svaki deo Srbije da ima po jednu pesmu u tom stilu. I ja mislim da sam uspeo tu. To ćeš ti da preslušaš pa ćeš da mi kažeš. Vi napisali, tako je, Ljubo Kešelj. Da, Ljubo Kešelj. Ljubo Kešelj je radio 2 pesme. Radio je Radovan Simjanovski, radio je mali, sad ću da ti kažem, izvini, možda ću nekoga da zaboravim, zato bolje da to pročitam.
Olivera Marinković je radila dosta tekstova, Dejan Lalić, Vesna Čikago, moja koleginica koja je radila isto sve to. Onda Dejan Đurović, jedan od mladih perspektivnih producenata u Beogradu. Eto tako. Vladica Stojković, posebno njega moram da pomenem, jer je on odradio dve pesme jako dobro, eto tako. Zorane, šta se svira? Jer sve svirate, sve. Pratite neki trend, jer morate da budete u toku? Pa moram, bez obzira na naše godine, pratimo taj trend, šta se dešava na estradi, tako da imamo spektar tih raznih melodija i moramo da održimo. Vaš mlađi kolega koji je bio jutro, se on voli dugmetaru, evo vi. Klavijaturu svirate, vama je lakše klavijatura. Ja klavijaturu radim, trenutno, mada sam počeo harmoniku da sviram i tako da je moja harmonika uvijek bila, što kaže, najdraži instrument. Je li dovoljno raširiti da mogu da stave tu koji... Pa, ranije to bilo, boga mi sad... Zelenu ili neku stranu, evro, švajcarac sad je popularan. To je najpopularniji. Nekad je bilo to puno, sad samo do pola ovako. Ali dobro. Dobro, ali i Ranko i oni nekako tu... Pa, dopunjujemo se mi. Zanimljivo mi je, Ranko, vaše kolege i koleginice, novac obaviju... Da vam kažem, Bane, novac koji dođe, uvijek je dobro došao. Sad, da li ga mi obavijemo ili ga stavimo na harmoniku, on je dobro došao, uvijek završi... Koji se, naravno, deli posla među kolegama. Razumeš, tako da. Tako da, jeste kriza, ali hvala Bogu, mi smo zadovoljni ovako, ne smo skromni, radimo, imamo posla svakog vikenda. Treba biti skroman, ne treba. Skroman, naravno. Pretjerivati. Vremena su takva kakva su i ne možemo mi da očekujemo nešto kada znamo kako narod živi i kako zarađuje. I sreća pa da imaju posao, to je sreća. Naravno. Hoćemo mi da uda malo brigu na veselje. Hoćemo, naravno. Šta ti čuti? Ja nikad u životu. Ja nikad u životu pijanac nisam bio. Jel moguće? Pa naravno. Ja nikad u životu pijanac nisam bio, al' opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio. Al' opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Ja sam tebe izgubio. Evo još jedne. Opsa! Mnogima si bila sve što meni nisi, pričali su drugi što ja nisam znao. Za njima si uzdisala, a mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Šta sam ja u tvom životu? Voliš li me ili se kaješ? Ma gdje bila ove noci, znaj, tako mi nedostaje. Šta sam ja u tvom životu? Voliš li me ili se kajer? Ma gdje bila ove noci, znaj, tako mi nedostajem.
poštovani gledalci, ako nešto slavite, evo nas trojica se pridružujemo, ekipa jutarnjeg programa. Dobro raspoloženju, Zoki, da mi nešto čujemo. Od vas, pred kraj. Podsjetimo gledalce gdje možemo da vas gledamo, slušamo. Svaki petak restoran Argentina sada, jer su pauza u Staroj Kapetaniji. Svaki petak restoran Argentina u Grinovačka 227 Zemun. Jeste i vi tamo. Ja i Zoran i naša koleginica, moramo da je pomenemo, Radica Matić. Eto tako. Da dođe malo Radica, da naravno, useljava narod. Obavezno. Obavezno. Da je pozdravite i da malo dođe. Hvala i tebi na pozivu. Još jednom veliki pozdrav svim gledalcima, to nisam rekao na početku, evo sad na kraju kažem. Hvala na pozivu i nadam se da smo bili dobri ovako, šta znam. I da ćete mi doći opet. Sigurno. Hvala lepo, a sada i u dobro i u zlu, pesma. Hvala.